Predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na konferenciju Fudbalskog kluba Trajal. Upravo je završena prva predzadnja utakmica prve lige Srbije između Trajala i Kolubare, rezultatom 2-1. Sa nama je šef stručnog štaba Kolubare, Slađan Nikolić, i Goran Lazarević, šef stručnog štaba Fudbalskog kluba Trajal. Gospodine Nikoliću, ostali ste bez bodova. Kako komentarišete današnji meč? Pre svega da vas pozdravim sve, da kažem da fenomenalno gostoprimstvo, fenomenalan teren, znači kamo sreće da su sve utakmice u Srbiji na ovakvom jednom nivou što se tiče organizacije i uslova za igru i korektna publika, kažem, ja bih voleo da to tako bude u Srbiji. A što se tiče same utakmice, pre svega bih čestitao kolegi Lazareviću na zasluženoj pobedi. Čim je pobeda, znači da je zaslužena, možda zbog tog jednog gola, možda su imali više sreće pred kraj prvog poluvremena, pred kraj drugog i pred kraj utakmice, na kraju krajeva dobili su, dali su dva gola i zasluženo su pobedili. S druge strane, s jedne strane, što se tiče mojih igrača, mogu da budem zadovoljan, pre svega pravom prvenstvenom utakmicom, pravom takmičarskom utakmicom, dali su zadnji atom svoje snage, bili su disciplinovani, igrali su dobro, na kraju nismo dobili, ali to je fudbal. Okrećemo se dalje, okrećemo se sledećem protivniku, a stručnom štabu Trajala i igračima Trajala i ovoj divnoj publici želim sve najbolje u toku ovog prvenstva. Hvala puno. Gospodine Lazareviću, čestitam na osvojena tri boda, lepo ste startovali, pobeda. Kako vi komentarišete reči? Hvala, pa sve hvala kolegi Nikoliću na lepim rečima. Pa jedna prava onako prvenstvena utakmica stegnuta malo sa naše strane, verovatno i od strane Kolubare, znači s obzirom da je prva i da ona uvek nosi neku neizvesnost jer se još ne poznajemo ni te ekipe dobro, još smo u nekoj fazi uigravanja i formiranja ekipa. Mi smo znali da je Kolubara jako dobar tim, oni su imali čak i dobar tim kad smo imali prijateljsku utakmicu, a kamoli sad kad su doveli ovoliki broj superligaških igrača, ja sam uveren da će oni biti u vrhu tabele. A kažem, moji igrači znam da mogu mnogo više, mnogo bolje, čestim na pobedi, na odnosu. Bila je, mislim, dobra utakmica u smislu neke dinamike, takmičarska prava, mnogo duela, mnogo nekih ničih lopti, tako da mi smo se tu, eto, ispostavilo se malo bolje snašli. Da je bilo i nerešeno, verovatno ne bi bilo nezasluženo Kolubara i pokazalo da je dobar tim i u nastavku im želim takođe sve najbolje. Hvala puno, da li imate pitanja? Pitanje je o tome. Hvala. Hvala. Hvala.